Вања Миладинов. Ученик sam 6. razreda. Naš treći čas je likovna umetnost. Moje strast je umetnost. Vrlo rano sam počeo da se bavim origamijem. Danas se u ovoj svečanoj sali nalazi 5000 bodova napravljenih origami tehnikom. Osim papira, koristim različite materijale radi krivenja umetničkih predmeta. Ovom prilikom sam sa nastavnikom ликовне културе i našim majstorem rešavao jedan likovni problem. Drugačijom tehnikom, koja je pored papira obuhvata žicu, papir, lepak, tkaninu i boje. To je papir-maše tehnika. Zadatak je bio da napravimo zmaj. Jedan je to opšti simbol svih naroda sveta. Počeli smo od zadaljene armature, obalavali je flašama, kartonom, novinama, tkaninom, bojama. I pred vama se nalazio zmaj, simbol mašte i kreativnosti.